Izveštaj o radu vodnog inspektora za drugi kvartal. U ovom kvartalu je bilo 14 redovnih nadzora, 6 vanrednih i 4 vanrednih kontrolnih. Od toga je bilo nenajavljenih 24 inspekcijskih nadzora, sastavljene su 3 službene beleške, preventivne mere su naložene na 2 rešenja i izdata su 4 rešenja. Ukupno je izdato 15 dopisa. Kontrole su vršene na uređenju vodotoka, zaštite od štetnog dejstava vode, korišćenje vode i zaštite vode.